Vraća svima. Dakle, imao sam prilike da gostujem u nekim gradovima upravo ovim povodom i došao sam na jednu, čini mi se, zdravu ideju da okupimo deo ljudi i da u zajedničkoj priči uz neki mali koktel i piće razmenimo mišljenja. To je tek deo, mali deo ljudi koji je ovde prisutan. Reći ću vam to kroz nekoliko brojki. Dakle, pre dve godine smo u jednom danu sakupili 2800 potpisa, bez ikakvih problema. Pre samo nekih mesec dana smo sakupili blizu 1000 potpisa, takođe u jednom danu, bez ikakvih problema. I mislim da naš potencijal izbornih glasova je daleko, daleko veći. 2012. smo osvojili 11.000 glasova na lokalnim izborima, ali smo na parlamentarnim debelo omanuli, negde 3300. To znači da mnogo veći broj ljudi glasa za nas na lokalnim izborima i da nam je potencijal daleko veći. To nikog ne treba da čudi, jer mi smo nastali kao koalicija za Pirot, kao izvorno lokalno udruženje 2003. godine. I ne znam što Popović kaže da se mi nismo nadali da ćemo 2014. biti na vlasti, kad sam vam ja pre dve godine rekao da ćemo pobediti 2016. Ja, naravno, ne mislim da smo mi najbolji. Ima boljih od nas, ali nažalost nisu u igri. Neka uđu u političku arenu i neka pokažu da su bolji. Ovi sa kojima igramo su druga liga, odnosno nas. I zato smo ih 2012. tukli sa 50% i više glasova. I tako će biti 2016. Ali naš zadatak je da na ovim lokalnim izborima odbranimo lokalnu vlast. Vidite šta se dešava u Pirotu i uopšte u Srbiji. Svaki dan. Bukvalno svaki dan možete da vidite kolone automobila iz Beograda ka Pirotu. Ne skidaju se sa TV ekrana. I tu je zamerka i televiziji. Dakle, kad pogledate RTS, oni izborni blok upakuju u jedan minut svakoga. A ovde dođe dvoje, pa oboje daju izjavu za novinare pred strankom, pa ih vi prenesete, pa odu u jednu firmu, pa ih prenesete, pa odu u drugu firmu, pa ih prenesete, pa cele vesti je neko ko je došao iz Beograda da se slika prisutan na televiziji. I okej, neka se slika. Ja nemam ništa protiv. Došao iz Beograda da se slika. Mi u Pirotu ne viđemo baš često Beograđane, pa ajde neka se slikaju. Ali šta ste vi ljudi doneli u Pirotu? Ako ste došli da pokupite glasove iz Pirota, mi vas pitamo šta ste doneli u Pirotu? Ništa. Evo, ja ne vidim da ste vi rekli da je neko nešto doneo. Dakle, 16. marta je ideja da glasamo za one ljude koji mogu nešto da urade u ovom gradu. Ili za one koji su do sada pokazali da Pirot cene i da su Pirotu nešto doneli i uradili. Vi ste, kažem, jedan deo aktivista i jedan deo snage na koju mi računamo. Znamo da ima još puno potencijala i pozivam vas najpre sve i zamolit ću i medije da to prinesu, da 10. marta 18. časova u Hali K budemo prisutni na velikom mitingu Ujedinjenih regiona Srbije. Kao poklon će biti koncert Dženana Lončarevića koji se pre dve godine lepo proveo u Pirotu, nadam se i svi koji su bili prisutni, i sa zadovoljstvom je rekao hoću u Pirot. Dakle, ljudi se ovde dobro osjećaju, mislim da Pirot dobro napreduje. Obišao sam, neću da kažem celu ili pola, ali trećinu Srbije u zadnjih 20 dana. I kad god uđete u neki grad, vidite sivilo. Ja ne znam što onda ovi ljudi u Pirotu, vjerojatno ne putuju mnogo, kažu da Pirot nije tako dobro uređen. Vraćam se danas iz Niša. Niš je u odnosu na Pirot, a vi to dobro znate. Ajde, neću da kažem katastrofa, ali sigurno je Pirot mnogo bolji. Dakle, mi obično ne cenimo ono što imamo, a ja mislim da je 16. marta treba da odbranimo ono što imamo. I zato vas pozivam da glasamo 16. marta za broj 7. Hvala vam.